Zahvalniću jednoj mladoj ženi koja u ime svoje generacije prima ovo priznanje i želim da se i dalje bave ovim radom i da budu humanitarci. Ja samo dajem sebi slobodu da zamolim Simonu da nam kaže šta je to ponukalo tvoju generaciju, vas, što vas je motivisalo da zaista napravite jedan predivan potez. Da, dobroveče svima. Nas maturante 94. generacije nije motivisalo to da budemo drugačiji i primećeni, iako smo privukli medijsku pažnju. Nas je motivisalo to što smo želeli da naša matura ostavi trag u našim srcima i da je pamtimo do veka, i to smo naravno pretočili u neku humanu akciju, kao što ste verovatno već svi čuli. To je bila akcija Tvojih 5 minuta sjajane čiji ceo život. Mi smo se odrekli svečanih haljina i odela i prikupili novac za trojicu mališana kojima iz zdravstvenih razloga ta pomoć bila potrebna. Meni je drago da su mnoge generacije posle nas, iako je to bilo pre 4 godine, nastavili našim koracima, pogotovo 98. generacija koja se udružila i svi maturanti Pirota su učinili nešto veoma veliko. Nadam se da će to postati tradicija u Pirotu, a možda i u Srbiji. Zahvalila bih se svima, odnosno udruženju lekara i Srpsko lekarsko društvo, što nam je dalo ovo priznanje. Zaista nam znači što smo ostavili trag i nadam se da će ovo postati jedna tradicija. Hvala.